Koliko radnika planirate da uposlite još? Pa sada ne znam, u planu je da se postave 6 linije. Sada ja ne mogu toliko oko tehnologije da pričam, oko tehnološkog procesa vidjet ćemo, znači 6 linije treba nove da se postave, zavisno i od programa koji će da se radi, to će praktično da opredeli i broj radnika koji će da se uposle. Trenutno se radi u jednoj smeni, ili tako? Trenutno se radi u jednoj smeni, najverovatnije i hala 2 će početi u jednoj smeni, ali kažem, cilj i interes fabrike i planovi su takvi da se to stalno podiže, da ja pretpostavljam da će vrlo brzo da se možda počinje radi i u dve smene. I samo da vas pitam na kraju, s obzirom da je, naravno znamo da je kupac Emir Oljo jako renomirana firma, pouzdan privrednik, da li se redovno lični dohodci isplaćuju? Da, lični dohodci se isplaćuju redovno i to najkasnije do 8. U mesecu za prethodni mesec, znači ne čeka se kao što je bila odranija praksa, 25. i 30. i tako dalje. Ranije je bila praksa da se najkasnije do 5. isplate zarade, sada se to malo pomerilo za dan, dva, zbog broja radnika i zbog obrade podatak i tako dalje. Međutim, mislim da će, s obzirom da je usklađivanje, sada radi se na jednom mestu obrada i za pogon ovde i za fabriku u Dimitrovgradu, tako da to iziskuje malo dan, dva više, inače u Emir Olju je praksa da se do 5. u mesecu isplate zarade za prethodni mesec. Redovno se isplaćuju zarade i sve obaveze prema dobavljačima, znači apsolutno se sve servisira, za par dana se plaća, znači prilično je utrošeno para, kupljeni su novi kompresori, sanirani su krovovi, to su ogromne investicije koje dosta koštaju, to se redovno servisira, plaća, tako da tu nema nikakve.